Nisu uspeli košarkaši Slobode u prethodnom kolu na gostovanju u Valjevu da prirede iznenađenje. Metalac je slavio, a u Užičanima za utehu ostaje da su pružili dobru partiju. Imali smo energiju, bili smo na nivou, samo neke sitnice su odlučili ko će da pobedi. Kao i u prvoj utakmici ovde protiv Metalca. Novajlija u redovima Slobode Nemanja Nikolić u Užice je stigao pre 15 dana. Odigrao je već dve utakmice u dresu Slobode i ističe da se brzo uklopio u ekipu jer su ga igrači lepo prihvatili. Pa generalno ovde što se tiče ekipe i svega, stvarno brzo sam se uklopio. Momci su me super prihvatili kao i stručni štab, tako da što se tiče toga stvarno... Najranije moguće sam sve pohvatao, potrudio sam se, tako da već sam odigrao dvije utakmice. I Nikolić žali za izgubljenim bodovima u Valjevu i smatra da je i ovog puta presudno bilo iskustvo protivnika. Imali smo, da kažem, utakmicu u rukama, borili smo se 3/4, to je stvarno dobro izgledalo na momente loše, ali eto nekako neiskusne odluke na kraju, neke odluke koje su nas baš onako koštale, par otvornih šuteva, tako da... Ekipa Metalca to iskoristila i nažalost nismo uspeli da pobedimo takmičenje. Do kraja prvenstva ostalo je još 9 kola. U borbi za opstanak košarkašima Slobode je sada svaka utakmica važna, ali kažu idu korak po korak i nadaju se najboljem, a na tom putu već u ponedeljak dočekuju zdravlje iz Leskovca i smatraju da je odbrana ključ pobede. Naravno, borba kao i uvek. Da budemo na nivou kao što smo bili protiv Metalca i doći će sama pobeda. Veoma bitna utakmica za nas i vjerujem i za njih, oni su isto motivisani, mi smo takođe motivisani veoma jer znamo da nam je to, što se kaže, za opstanak, za naredne utakmice, baš bitna utakmica. Dobro treniramo, pripremamo se i očekujemo da ćemo dati sve od sebe i da ćemo pobediti utakmicu. I ovog puta košarkaši Slobode očekuju podršku sa tribina. Navijači su im sada potrebniji nego ikada. Jeste, očekujem i pozivam ih sve da dođu da nas podrže. Mnogo nam znači podrška da dođu u što većem broju i da nas podrže do novih pobjeda. U narednom kolu košarkaši Slobode putuju Čačak istoimenoj ekipi koja trenutno ima identičan skor kao i Užičani, 7 pobjeda i 14 poraza.